Svi delovi projekta za građevinsku dozvolu što se tiče zelene pijace su pri kraju. Očekujemo da deo posla sama direkcija koja je sklopila ovaj ugovor sa Zavodom za zaštitu spomenika uradi partnerno uređenje hidrotehničke instalacije. Oni su pre neki dan počeli da rade taj deo projekta. Očekujemo da direkcija završi svoj deo posla za otprilike dve nedelje. I onda će zavod imati čitavu projektnu dokumentaciju za građevinsku dozvolu i kasnije očekujemo razradu kroz projekat za izvođenje. Očekujemo da se izradi čitava projektno-tehnička dokumentacija tamo marta i aprila meseca.